Sad jesu. Sad jesu. Dobroveče još jednom svima vama. Kristina, srećan rođendan. Želimo ti sve najlepše. Hvala. Super je bila žurka. Videli smo, svi ste se dobro zabavili. Ali ono što sada želim da vam kažem je sledeće. Da li vi možete, evo da vas pitam, da pretpostavite sada šta bi moglo da usledi? Novinari! Pitanje novinara. Evo ovako. Nije pitanje roditelja. Evo ovako, u okviru ove lagodne nedelje, večeras je veliki šef odlučio da malo promeni situaciju. I večeras, dragi zadrugari, novinari vama neće postavljati pitanja. Umesto toga, vi ćete pitati novinare. Dakle, vaša pitanja, svako od vas će dobiti, ima pravo na jedno pitanje koje želi da postavi mojim gostima u studiju. To su Isidora Tubin, Darko Tanasijević, Filip Jovanović i Marko Pantić. To pitanje treba i bit će u vezi svakog od vas. Dakle, ono što vi želite da saznate, a tiče se spoljnog sveta i vas. Bravo! Ne znam ni ja, bre. Kako ste iznenađeni? Jeste iznenađeni? Jeste sigurno. Daćemo vam malo vremena da razmislite. Pretpostavljam da svako, tako me treba barem nekoliko minuta da osmisli to jedno najvažnije pitanje, ono što Žarko želi da čuje i da sazna, pa ćemo se videti ponovo, ali pre nego što se odjavi, Maco, jesi li tu? Je li tu Maca? Tu sam, da. Maca, srećan rođendan! Srećan! Želimo ti sve najlepše od srca. Smislite pitanja, pa se vraćamo kod vas. Eto, ne vide nas više. Jel, dobro. Ljudi moji, iznenađeni su, definitivno zatečeni.